U novinama prva vest koju hoću da vam pročitam nije uopšte dobra, a to je da je u 2018. prirodni priraštaj, odnosno natalitet u Srbiji, bio najgori ikad. Izumrlo je 38.138 Srba, rođeno je prošle godine najmanje beba u našoj novijoj istoriji. 63.958 beba, što je skoro 800 manje nego u do sada najgoroj 2016. godini. Nažalost, jako kasno se rađa, nažalost sve se manje rađa, mnogi nam odlaze mladi iz zemlje, poslovi su nesigurni, sve to piše danas Informer u odličnom tekstu, apeluje na to da se popravi loša finansijska situacija i da se nešto učini da ne mora da se stvarno svake godine beleži taj novi crni rekord kada reč o beloj kugi. Informer danas, 6. i 7. strana. Dnevni list, alo, Tiffany Trump, predsjednikova ćerka prvog čoveka Amerike, je u Beogradu na Twitteru, odnosno na Instagramu, je napisala pozdravi Srbije na ćirilici. Reklo bi se da se ovde dobro provodi. Da li to ima i nekog političkog uticaja što je Tiffany u Beogradu? Čitite u dnevnom listu alo, koji beleži da je trka za njom u Beogradu. Ova slika je ispred kinoteke u Uzunirkovoj ulici, špijunska i medijska. Večernje novosti pišu o tome kako nas Evropa koči zbog platforme Albanaca. Pregovori sa Evropskom unijom mogu biti obustavljeni ako se utvrdi da nema napretka u dijalogu koji je Priština ubila. Politika i Blic takođe o Kosovu, sprema se upad na sever Kosova, piše u današnjem Blicu. Albanci planiraju da zauzmu Trepču upadom specijalnih jedinica na severu Kosova i Metohije i da se tako trajno ubace u deo gde Srbi većinski žive, a Politika postavlja pitanje koliko su bezbedni svedoci zločina OVK. Sudija Vladimir Nikola nema pristup poverljivim informacijama, kaže za Politiku Ekaterina Trendafilova u današnjoj Politici. Srpski telegraf opominje da izvršitelji dolaze odmah ako ne platite račune, dodatna muka, javne i komunalne preduzeće više ne moraju da šalju upozorenja o dugovanjima. 7. strana, vrlo bitan tekst s obzirom na to koliko se duguje i koliko je Srba na ivici egzistencije, a da li nam preti i kolaps autobuskog saobraćaja, piše danas Kurir. Nema dovoljno vozača i nema dovoljno novih autobusa, ohrabruje dobra vest iz Beograda da će biti kupljeni novi autobus. I toliko iz ovog kratkog pregleda štampe.